Statistika pokazuje da žene u Srbiji provode dvostruko više vremena u obavljanju kućnih poslova i brizi o domaćinstvu u odnosu na svoje partnere. I to rade svaki dan minimum 4,5 sata dnevno. Kada bi domaćice u Srbiji bile plaćene za obavljanje kućnih poslova, imale bi platu od čak 600 evra. Koliko je u stvari ženama teže da usklade porodične i poslovne obaveze, u kojoj meri muškarci izbjegavaju kućne poslove? I da li će nacionalna kampanja Obustavi rad, koja će biti obeležena sutra u Srbiji, osvestiti ostatak društva i porodice kojima se ženski poslovi podrazumevaju? Kako bi se osjećali, recimo, muškarci da svaki dan rade dve smene, ali da za jednu ne dobijaju platu, priznanje, a često ni ono jednostavno hvala. O tome danas razgovaram sa Tatjanom Macurom, ministarkom bez portfelja, zaduženom za rodnu ravnopravnost, političko i ekonomsko osnaživanje i sprečavanje nasilja nad ženama. Dobar dan i dobrodošli. I Ljiljanom Lončar, ona je projektna menadžerka UN Women kancelarije u Srbiji. Dobar dan i dobrodošli i hvala vam što ste ovde. Statistika, volim da krenemo od statistike, zato što ona pokazuje da žene u Srbiji provode dvostruko više vremena u obavljanju kućnih poslova i brizi o domaćinstvu u odnosu na svoje partnere. Dakle, tu podrazumevamo kuvanje, pranje, peglanje, čišćenje, briga o deci. Sve te obaveze u jednoj prosečnoj srpskoj porodici obavljaju žene. I ne žale se. Nije tema ovde... Pa dobro, ali nije tema... Nego ne stignu sve na televiziju. Šalim se. Ali nije tema ovde, da vam kažem, ja bih krenula možda potpuno iz kontre. Možda to i sve nije problem. Navikle su žene na to. Ali stvarno jedno hvala ne bi bilo loše, jel da? A ne podrazumeva se da ćeš to da radiš. Hoću sve da radim i sve je u redu. Ali samo daj malo neko da to... uvaži i ceni. Ko je taj neko od koga mi žene to očekujemo? Oni ljudi sa kojima najčešće i provodimo najviše vremena u okviru porodice, to su najčešće naši partneri, koji, nažalost, su nasledili one obrasce ponašanja u kojima su živele generacije, recimo, naših roditelja, pa i generacije pre toga, s obzirom da su žene u ranijem periodu bile manje ekonomski aktivne i samim tim se ono što ste vi u vašoj najavi rekli, recimo da se podrazumeva da rade žene, dakle nekada se podrazumevalo s obzirom da su muškarci bili ti koji su odlazili da negde aktivnije rade, a žene su te koje su ostajale kod kuće, pa i onda samim tim i bilo očekivano i moglo i da se podrazumeva da će najveći deo tih kućnih obaveza preuzimati na sebe. Međutim, danas žene, počeši čak i od generacije naših roditelja, dakle nije to baš tako izraženo bilo ni tada, dakle, a da ne pričamo generacijama kojima ja pripadam ili generacije kojima pripadaju moje ćerke i koje tek treba da postanu ekonomski aktivne, dakle, danas se nekako podrazumeva da one imaju isti obim kućnih obaveza kao i žene koje nekada nisu radile, iako te žene, odnosno i vi i ja i gospođa Ljiljana preko puta, dakle, iako mi jednako radimo kao i muškarci, dakle, provodimo toliko vremena na poslu kao i oni. Ono što za početak bismo želeli da učinimo jeste da se taj rad primeti, da se dobije jedna i prosta zahvalnost, ali ne samo to, nego da se osvestimo koliko žene zaista je humani jedan pristup da imamo ovoj temi i da razmišljamo o tome kako možemo da podelimo one kućne obaveze koje niko ne voli. Mi smo ovde toliko puta pričali o tome, dakle ovo je sada prosto obeležava se jedan, po prvi put jedna nacionalna kampanja. Ali mi deluje nekako malo, mi deluje... Abstraktno. Šta kažete? Abstraktno. Ne, deluje mi malo onako žestoko, obustavi rad. Mislim, deluje mi pobunjenički. Pa bune se žene, dakle, vi ste ono što ste rekli, dakle, ne bune se, bune se. Ja sa svim svojim prijateljicama, kada sednem da razgovaram u ono malo slobodnog vremena koliko imamo, sve kukamo, dakle, sve do jedne kukamo, da smo preopterećene obavezama, da doživljavamo neposredno burnout sindrome i da je to sve više i više izraženo, zato što se trpi paralelno i pritisak na poslu, ali i kad dođemo u kući čekaju na sve one iste obaveze koje su nas čekali ranije. Neki od nas su srećni da imaju partnere sa kojima mogu da podele te kućne obaveze i zato mi znamo da to može biti bolje, zato što postoje pojedini muškarci koji jako lepo odgovaraju na ove zajedničke kućne obaveze i upravo ih tako i vide kao zajedničke, a ne primarno samo kao obaveze koje mora da obavlja žena. Da, ali ima tu mnogo tema, pod tema, neko će reći aha, da vidimo ko zarađuje više, pa taj koji zarađuje više, on mora više da se kod kuće malo odmara, jel tako? Žena obično zarađuje manje, uglavnom. Obično, a odmah mogu i da ponudim kontraargument tome, dakle žena obično zarađuje manje
nije upravo zbog činjenice da veoma, da mnogo češće nego muškarci izlazi sa posla i odsustvuje sa rada upravo zbog brige o deci. Ne čak ni zato, nego mi živimo u društvu gde žene i muškarci za isti posao su manje plaćene. Žene su manje plaćene u odnosu na muškarci. Inicijalno praksa po većini kompanije sa kojima sam ja imala kontakt, to nije slučaj. Dakle, svi imaju u startu jednake mogućnosti. Zato što se o tome također priča u medijima. Priča se, ali međutim, dolazimo u onu situaciju kada se realizuju te, da kažem, poslovne aktivnosti. Sama činjenica da žene vode veću brigu o deci, onda to znači da češće odsustvuju sa posla. To utiče na njihove zarade, pa osim što ćemo u novembru mesecu da obeležavamo mnoge značajne praznike, između ostalog ćemo, ne praznike, nego nacionalne datume koji su od velikog značaja za žene, mi ćemo obeležiti i jedan datum koji kaže da od određenog datuma u novembru mesecu pa do kraja godine žene praktično rade besplatno, odnosno to je razlika koja postoji između plata muškaraca i žena. Ali ona nastaje ne zato što su one inicijalno gore plaćene ili lošije plaćene od muškaraca, nego zbog toga što češće odsustvuju sa posla i to se odražava na njihove zarade ili su apsolutno ekonomski neaktivne, jer postoje one žene koje osim što brinu o deci i imaju, da kažem, taj nivo kućnih obaveza, brinu možda i o nekim drugim članovima domaćinstva, starijim članovima u okviru svog domaćinstva i samim tim su više opterećene i nemaju čak ni priliku da biraju da li će da izađu na tržište rada ili neće da izađu na tržište rada. I ova se situacija, nažalost, ne može promeniti nekakvim zakonima. Dakle, ja sad sedim ovde ispred Vlade Republike Srbije, bilo bi možda logično da neko očekuje sa moje strane da ponudimo neko zakonsko rešenje. Međutim, ja mislim da je rešenje u tome da mi polako, ali sigurno težimo ka tome da se kultura u našem društvu menja i mogu da slobodno kažem da mlađe generacije muškaraca, to pokazuju neka istraživanja, se sve češće i sve više uključuju u taj neplaćeni kućni rad i mogu da primetim, recimo, ili da se nadam nekom boljem životu za svoje ćerke u kojima će njihovi partneri sutra razumeti da se podrazumeva da i oni budu jednako uključeni kao i žene u taj neplaćeni kućni rad. Ali recimo ja imam drugarice koje su se razvodile, nije to retkost danas u Srbiji i recimo mene je zatekla ta situacija u kojoj sada veštače i kažu da jeste 50-50 ide kad dođe do podele imovine, lako se za decu dogovore, jel, da je majka staratelj, ali dođe do podele imovine i onda se kaže da jeste 50-50, ali da li si imala kućnu spremačicu, ne znam, pa to na to ti ide 10%, znači nisi obavljala kućne poslove. Prvo se izmere naravno plata primanja, pa onda idemo dalje. Da li si imala pomoć u odgajanju dece? Da li ti je pomagala majka, otac, moja majka, moj otac, babysitterka? I na sve to odlazi po 5, 10, 7% u odnosu na to kako se veštači. Jel se tako veštači i u životu? Pa pre svega, mislim da ne bi trebalo zapravo da se veštači na taj način da je taj argument koji ste naveli i koji je očigledno prisutan i koji pokazuje zapravo o tim ukorenjenim stereotipima i u rodnim podeljenim rodnim ulogama. Jel ste i vi preneli, jel te, da se govori o tome da je ta žena imala pomoć u kući, da je njoj neko dolazio, da su njoj pomagali. Njoj, sve njoj. Ali zašto bi to bilo njena? To je upravo to. Zašto je to obaveza žene? Mislim, žena ulaskom u brak bi otprilike trebalo da veliki deo svog vremena, duplo više nego muškarci, posveti brizi ne samo o deci, ne samo o održavanju domaćinstva, nego i o starijim, jel, članovima tog domaćinstva. I taj teret pada na nju, pored onog tereta, ako ona hoće profesionalno da napreduje, ako ona hoće, mislim, da se doškoluje, da unapredi svoje znanje, vještine kako bi napredovala na poslu, da ne govorimo o tome, o odsustvu kada se rodi prvo ili drugo dete i to sve doprinosi tome da iako su žene generalno kvalifikovanije od muškaraca, imaju bolje rezultate i bolje te početne osnove, kada gledate tokom procesa rada, one negde zaostaju i nemate ih na rukovodećim pozicijama toliko koliko imate muškaraca, posebno u nekim segmentima, pa jeste upravo zbog toga. Ali šta bi za vas bila ravnomerna raspodela kućnih poslova? Pa recimo, ako žena provode duplo više vremena, jel te, na kućnim poslovima od muškaraca,
logično odatle bi trebalo da proizvođe koliko bi otprilike uloga muškarca u podeli tih kućnih poslova trebalo da podeli. Pa da, ali smo i mi kao žene naučene, ne znam, svaki teret, nešto što je malo teže, uvalit ćemo našem mužu da ponese, jel tako? Dakle, neću sigurno ja nositi kofer do kola, nego će nositi moj muž, jel tako? Znači, i mi smo naučene da muškarcima idu teški poslovi fizički, a mi smo za ove malo finije. Mi da bismo krenuli da menjamo suštinu, moramo i sebe da menjamo. Kako vaspitavamo naše ćerke, kako vaspitavamo naše sinove. Dakle, vi ćete reći, eto, dobro, ima porodica ćerku, imaće ko da brine o meni. Koliko ste puta to čuli? Jeste. I kod najmodernijih ljudi, kad kažem... Jeste, pa ta promjena je zapravo promjena ne samo te porodice, to je promjena i šire jedne zajednice, to je promjena i društva. Mi zapravo govorimo ne samo o tome da je žena treba da se oslobodi nekih poslova na taj način što će se povećati ulaganje usluge, mislim, podrške i pomoći koje jedno društvo treba da pruži i jednom i drugom članu te porodice, znači i da se u ekonomiji nege su više zastupljene žene i da se ta vrednost njihovog rada u toj ekonomiji, da oni ne budu ni u sivoj ekonomiji, da ono budu adekvatno plaćene i vrednovane za taj rad. Znači, da ne govorimo samo... Ko treba da ih plati? Društvo, mislim, merama koje treba da uvede, jel te, to su razne mere i fiskalne i poreske mere i, mislim, mere zapošljavanja i samozapošljavanja. Postoje različiti modeli gde u svetu postoje dodatno ulaganja za, recimo, start-upove koje pre svega pomažu u toj ekonomiji nege koje vode žene ili su pre svega namenjene ženama, kako bi se oslobodile žene i oni koji se bave tim poslovima tog pritiska. A kako se to radi? Ajde mi to objasnite, pošto, evo, da vam kažem, mislim, da budemo potpuno pošteni i mi kao žene, kada bismo videli nekog muškarca koji obavlja, ustane ujutru, žena mu ode na posao, on ima recimo slobodan dan, sve usisa, spremi, skuva ručak, dočeka ženu. Dakle, on ne bi bio dovoljno muško u očima balkanske žene. Moram da vam kažem, moram da demantujem, zato što evo moja kuma i najbolja prijateljica udata je za Nemca, koji sticajem životnih okolnosti, jel te, vrlo rado prihvata te obaveze. Ona je vrlo pošteđena i peglanja i kuvanja. On sve radi, da, i zaista uživa u tome. Inače, ima dve specijalizacije, tako da je on i neurolog i psihijatar, između ostalo kao jedan vid relaksacije u njegovom svakodnevnom, vrlo opterećenom poslovnom životu, vidi između ostalog u tome. Ne mislim da je pošteđen, naravno da dobar deo tih obaveza rade i zajedno, ali on nema problem sa tim, kao što većina naših muškaraca u našoj kulturi ovde ima problem sa tim da kada se uhvati za nešto u čemu uživa. Ne uskače, on to radi. Oni imaju prosto podelu obaveza jer radi isti posao i ona je lekarka i on je lekar i dakle oni dođu zajedno umorni sa posla i nema on nikakav problem sa tim da preuzme na sebe jedan deo tih obaveza. Dakle, radi se o jednom obrascu i tamo ga niko ne stigmatizuje zbog toga. Dakle, on recimo pravi neka fina jela. I ja znam puno muškaraca i ovde u Srbiji. Fina jela, to je u redu. Ne, pravi svakodnevno, oni prosto imaju, da kažem, kuvanje, na to smo navikli, muškarci su kuvari, šefovi, je li tako? To je okej. A sad baš muškarac da pegla i da čisti... Ja vam kažem, dakle, to postoji kao... Verujem da bi to ženama... Verujte mi da ja znam i dosta primjera, ali upravo zbog ovakve reakcije jako se malo o njima govori. Zato što se muškarci kod nas i plaše te stigmatizacije i da budu postiđeni, zato što pre svega žele da učestvuju u zajedničkom radu, u životu sa osobom koju su izabrali da im bude u najboljem slučaju doživotna partnerka. Dakle, ali imamo svi malo taj otpor prema tome da se muškarci aktivnije uključe. Iako znamo i možda i ne znamo zato što se to krije, da muškarci upravo zbog toga što razumeju tu situaciju ponekad okače veš, puste mašinu za sudove, ne idu niko od nas na potok, naravno da pere sada veš pa da ne banalizujemo, ali i svaki vid ove podrške znači. Samo što se kod nas, nažalost, muškarci koji uzimaju aktivno učešće u podeli tih neplaćenih kućnih poslova i smevaju i stigmatizuju, ali je dobra vest, ja kažem, da ove nove generacije koje dolaze jako lepo reaguju na te potrebe. Ja mogu to da objasnim kroz jednu drugu situaciju koja je, odnosno volela bih da razumemo to i kroz jednu drugu prizmu. Dakle, svi smo pogođeni nekim demografskim izazovima koji su prilično loši i nisu ekskluzivni samo za Srbiju, nego su prosto primer za čitavu Evropu. Ukoliko naši budući bračni
bračni parovi koji planiraju decu ne budu spremni na to da podele kućne obaveze, doći ćemo u situaciju da žene pod pritiskom, iako žele više dece, ne donose odluku o tome da imaju više od jednog deteta. I upravo ovi statistički podaci... Dobro, to vreme živimo danas. Tako je, ali moramo da razumemo da moramo mi da se menjamo u skladu sa vremenom u kom živimo, u kom između ostalog žena radi puno radno vreme i kada dođe kući nije oktopod, nije biće koje je robot pa kao samo zameni baterije i nastavi da radi kao da nije pre toga radila neki aktivni posao 8 sati. Dakle, veoma je važno da razumemo da i muškarci koji žele da žive u partnerstvu sa ženama i da zajedno šire svoju porodicu moraju da razumeju da taj pritisak koji zajednički je zaista ga i de facto dele. A mlađe generacije to bolje razumeju i sad je recimo postoji mogućnost da muškarci uzimaju odsustvo sa rada kada se žena porodi, dakle da preuzimaju brigu na svoja pleća. To je mera o kojoj se najmanje priča, iako o njoj, iako ona postoji naravno u našim zakonima, jer je mnogo lepše pričati o drugim nekim merama. Tako da dobar deo muškaraca možda i ne zna da ima priliku da ova država prepoznaje u stvari tu potrebu da i muškarci preuzimaju jedan deo kućnih obaveza, zato što jednostavno najčešće pričamo o finansijskim merama podrške, subvencijama za kupovinu stana. Dakle, to je nekako i lakše i plastičnije objasniti. Iako paralelno sa tim država svakako ima i meru podrške koja kaže hajde da podelimo obaveze koje se recimo odnose konkretno na brigu o deci. A u stvari, kad kažete da menjamo svest, mi moramo da menjamo i to da recimo često kada se žena i porodi recimo, pa i vrati se recimo ranije na posao, vi ćete imati društvo koje će osuđivati, gde ti je beba, kako si mogla da se vratiš na posao, pa valjda ti je važnije tvoje dete nego da ideš da radiš. Pa ćete ženu koja vodi računa o sebi, a ima malu decu, opet ćete joj reći, pogledaj, vidi, njoj je jedino ona sama važna, ona je loša majka. Dakle, ženu stalno stigmatizuju, osuđuju i to često rade upravo žene. Dakle, kako uopšte ženu u društvu današnjem u Srbiji ohrabriti da ne razmišlja kao da živi u 1970. ili 60. godini? Na koji način to može društvo jedno osim ovakvim pričama? Jer kad kažete postoji kampanja obustavi rad, delo je stvarno da smo napravile jednu pobunu i kažemo je dosta više, dovde ste nam došli, ili daj 650 evra koliko je procenjeno za rad u kući ili ne radimo od sutra, je li tako? Pa jeste, ali to je u suštini mislim globalni dan koji su Ujedinjene nacije tom rezolucijom koja je doneta 2023. prepoznao kao potrebu da se obeležava i da se skrene pažnja na potrebu ulaganja zapravo u taj neplaćeni rad, u potrebu donošenja jednog vrlo robusnog sistema mera i politika koji će omogućiti i preraspodelu, ali i smanjenje tog neplaćenog rada. Jer nije cilj da neko drugi sad preuzme taj neplaćeni rad, nego je cilj da se on uvede u sisteme, da se obezbede radna mesta ili zapošljavanje ili samozapošljavanje, da se taj rad vrednuje, a ne da bude neplaćen. Jer kad se izračuna ta vrednost, mi smo u UN-u radili vrednost tog neplaćenog rada, on dođe na godišnjem nivou jednu petinu bruto društvenog proizvoda, 615 miliona evra, što je zaista ogroman. To nije samo ogroman iznos, to nije samo pitanje društvenog napretka i zapravo jednako mogućnosti za sve unapređivanja ljudskih prava, nego je ekonomsko pitanje. To je, mislim, pitanje gde ćemo mi zapravo stići ukoliko taj rad ostane i dalje neplaćen, koliko jedno društvo gubi zbog toga. Jer to utiče i na blagostanje i na zdravstvenu situaciju i žena, ali i dece i čitave porodice. Čiji je taj novac? Dakle, ako žena obavlja kućne poslove, onda je to ženin novac, jel? Taj novac je, on se vrednuje, zamislite kad bi ona bila plaćena za taj. Ali, ne. Kome pripada? Pa pripada čitavom društvu, jel te? Kažete, vrednuje se taj novac. Taj novac je imaginaran, a samo se vrednuje. Jeste, i zato bi zapravo trebalo kroz mere ulaganje, ulaganje u politike i mere jednog društva, države, da se zapravo za taj rad primi novac. I postoje već i metodologije koje su donete za izračunavanje i za vrednovanje. Znači, mora da se prati, mora da se vrednuje i da se onda na osnovu toga preduzimaju određene mere, političke mere, ekonomske mere, društvene, znači ovo što ste pričali,
pričali, promjena svesti, uticaj na to da je zapravo ovo liči možda, eto tako taj poziv, globalna kampanja, ali svake godine će se pričati o tome. To je deo jedne celokupne transformacije društva, nije to jedan samo izolovan dan. I nije to samo pitanje neplaćenog rada. Uopšte pitanje položaja žene. Mi smo i mladih devojaka u društvu. Ja bi se složila sa Tatjanom da se mlađe generacije, već kod njih se vidi ta promjena. Nije to tako neprihvatljivo kao što je možda bilo neprihvatljivo u generaciji mojih roditelja, u našoj generaciji. Mlađe generacije se polako menjaju. I promovisanje zapravo tih pozitivnih obrazaca ponašanja menja jedno društvo. Mi svi želimo da živimo u društvu gde imamo jednak prava. Pa dobro, i nekako vam se s vremena na vreme i učini da živimo u društvu gde imamo jednaka prava, gde imamo jednaka prava na rad, neko će reći da... A možda u zakonu, ali implementacija malo pa tu da, kaska, jel? Jeste, da? I neko će reći da, ali danas i žene i muškarci, mislim, nema razloga da s obzirom na pol neko se lakše zapošljava ili ne, jel tako? I dakle, to ne živimo, to smo uspeli. Pa donekle, ali donekle tu imate jesmo, da, ovaj ali problem. Hoću da vam kažem, nekako mi se čini da smo lakše na polju rada nego na polju porodice mi žene ostvarile svoja prava. Lakše to u društvu, u globalu funkcioniše u odnosu na četiri zida. I onda će vam reći muškarac, pa da, u redu, evo, tvoj rad vredi 650 evra. Koliko vredi moj rad u kući? I muškarce... Mi stalno... Tu govorimo o neplaćenom radu uopšte. Ne moramo sada, ukoliko bi muškarac preuzeo u potpunosti taj neplaćeni, to nije cilj. Cilj je zapravo da se oslobode, da se taj neplaćeni rad vrednuje trenutno, znači u Srbiji, u svakom i u ruralnoj sredini, možda i više nego u gradskoj sredini, u domaćinstvima širom Srbije, ali to nije samo problem Srbije, nego globalni problem za otud i ovaj dan. Znači, taj neplaćeni rad, teret njega nose žene. 80% na globalnom nivou tog rada snose žene. Yes. Mislim, gubitak koji nastaje na globalnom milionu se meri u trilionima, 11 trilijona, reč je o dolarima. Pa to je ko roblje, da vam kažem, da postoji, ko robovi da postoje u današnjem modernom društvu. Pa ne možete da napredujete u društvu ukoliko imate toliku količinu neplaćenog rada, ukoliko društvo to ne prepozna. Dakle, još jedno ćemo samo da kažem da je Generalna skupština Ujedinjenih nacija proglasila 29. oktobar Međunarodnim danom nege i podrške koji će uz nacionalnu kampanju Obustavi rat biti obeležen i u Srbiji. Za kraj, evo, obustave žene rat. Poslušaju. Dakle, ne rade sutra. To je sutra, je li tako? 29. meni su. Dan se bez broja imena i boja, što bi rekla jedna naša poznata pevačica. Tako da ne znam, ali 29. je nacionalni dan. Je li 30. duplo onda radi? Jer je sačeka ceo onaj posao od 29. što je ostavila? Ja se nadam da ne, nego da će 29. u onim porodicama u kojima se žene odluče za ovaj korak postati svesni koliki je taj u stvari obim obaveza i da će već 30. partneri sa kojima žive, ali ne samo partneri nego i drugi članovi porodice, razumeti da je neophodno da podelimo sve one obaveze za koje ne dobijamo finansijsku naknadu, a koje moraju da se obave u okviru domaćinstva. Da li će to biti podrška kada je u pitanju priprema ručka, peglanja i pospremanja po kući, potpuno je nebitno, bitno je da se razume da postoji neki rad za koji, evo, za početak, vi ste, kao što ste vi na početku rekli, dakle, za početak želimo hvala za ono što inače radimo, a kao korak broj 2 jeste i da se svi drugi članovi porodice aktivno uključe u one poslove koje, ja sam sigurna u to, niko ne voli. Ja veoma često plastični taj primjer koristim. Dakle, ja zaista ne volim da se bavim vešom, a moram da se bavim njime. I evo, imala sam sada, sticajem okolnosti, nekoliko sati, ne čak ni dana u toku vikenda slobodnih. Ja sam se samo bavila prevrtanjem veš mašina i veša koji treba da se selektuje, okači, ispegla i tako dalje. A jednako sam umorna kao i svi oni članovi domaćinstva sa kojima živim. I trebalo mi je tih nekoliko sati odmora. Eto, to je u stvari ono što želimo da postignemo. Držite, kako se zove, neko će reći predavanje, a niste uspeli u okviru svog domaćinstva da se izbori. Ja pokušam, ja i kažem da naše generacije takođe imaju problem, ali mi je drago da ove generacije koje dolaze ne vide problem u tome. Ja, nadam se da ste u pravu. Ali kažem, mnoga istraživanja zaista govore o tome i mlađi muškarci sve češće govore javno o svom iskustvu, u smislu da nije palo nebo kada su se uključili u podelu poslova u kući i da žive lepše sa svojim partnerkama, da uživaju u tom vremenu. Pa ne, jel vi radite rad? Do to.
Ne znam kakva vam je podrška, verovatno imate neki drugi vidove podrške, ne pretpostavljam, dakle, ali ako prilazite rado, ako vi prilazite nerado, verovatno i oni nerado, ali ajde da podelimo to što niko ne voli. Da, kućne poslove, osim brigu o deci, niko ne voli. Niko, ja ne... Ja nisam čula isto da neko sa ushićenjem kaže idem kuvam uraniju. Pa ili da kaže idem da perem sudove. Dakle, ja eto to ne znam. Ima onih žena koje kažu eto to mi smiruje živce, ali zato što je nervozna jer je pre toga čistila. Tako da, moguće da je to pranje sudova i stavljanje u mašinu stvarno neka vrsta, kako se zove, neka vrsta smirivanja, ali sve u svemu, pošto vrednujemo i ako imate ženu koja vam pomaže u kući i to plaćate na mesečnom nivou, verujem da će muškarci shvatiti da njihove supruge koje imaju mnogo posla, da i taj rad se ceni i vredi. Mnogo vam hvala. Sutra obustavi rad u kući. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.